Dobar dan, dozvolite da vas pozdravim u ime ekipe koja radi novi projekat u Kulturnom centru Novog Sada, a radim ga u saradnji sa Udruženjem dramskih umetnika Vojvodine. Znači, praktično, ovo je sad već ne znam ni koji projekat koji mi radimo zajedno ili sa ovom ekipom, bar ovim glumačkim delom, tako da mi je veliko zadovoljstvo što imamo priliku da ponovo sarađujemo i da se radi novi projekat koji bi trebao da pokaže ne samo ono što je do sad bilo u Novom Sadu, nego da i ukaže na viši stepen umetničkog delovanja naših dragih umetnika ovde u Novom Sadu i Kulturnom centru Novog Sada. Naime, radi se o tome da su Miljan i Marijana Prpa Fink došli kod mene i predložili projekat koji se zove U tišini pozornice, a on se odnosi na, uslovno bih rekao, alternativnu scenu ili deo alternativne scene koji se događaju u Novom Sadu. Praktično, pokušat ćemo sa ovim projektom da ukažemo na neke od ključnih predstava koje su se dogodile u Novom Sadu, da li su bile predstave koje su samostalno nastale u Novom Sadu ili su predstave koje su izvedene na Infantu, i kroz tu rekonstrukciju da ispričamo jednu priču koja se tiče i naših umetnika, ali isto tako i odnosa publike prema toj vrsti umetnosti ovde u Novom Sadu. Kažem, drago mi je da ponovo sarađujemo. Ja sam pogledao jednu probu i mislim da smo na dobrom putu i da možemo očekivati jedan veoma interesantan i različit projekat od onog što smo do sad uspeli da vidimo od naših umetnika. Evo, za početak toliko, pa sad...